će zora u subotu. Dan doleće iz daljine, silazio ovog kraja, čekaju da sunce sine, čekaju da sunce sine. Joj, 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 joj. Za Beograd, firmom Krstić, firmom Krstić, upravo se narod sprema. Razloge za put ima, same sreće valjda nema, same sreće valjda nema, nema. Joj, nesrećni sam od malena, od sve muke pesme pevam. Trenutno radno vreme je od 7:30 do 17 sati popodne, podeljeno u dve smene, s tendencijom da radno vreme pokriva rad autobuskog stajališta ujutru od 6 sati do eventualno do 8-9 sati uveče.